Ti kreiraš svoju realnost. Ćao drugari, u četvrtak 11. jula u 9 sati kreće novi izazov, četvrtni izazov koji je na temu slike duše. Slike duše su jedna metodologija koja je u nekom momentu bila najmoćnija stvar koja se meni ikada dogodila. Evo ja moram reći i sada takođe, kada joj pristupim sa prave strane i odemo u duboke dubine, je takođe jedna od najdubljih stvari koje možemo da odradimo. Evo, slike duše su, ajde kažemo, tematski slike koje se nalaze duboko u našem nesvesnom, koje reprezentuju nas, koje reprezentuju naš život, koje reprezentuju našu ličnost, koje reprezentuju ono što nam se događa u životu, ka čemu težimo, od čega bežimo, naše strahove, naše težnje, naše šta volimo, šta ne volimo i tako dalje. Evo, u svakom slučaju, najdublji momenti u našem nesvesnom su reprezentovani upravo kroz ove naše slike duše. I ovo četiri dana ćemo se upravo baviti time, istraživat ćemo čega se ima u najdubljim dubinama našeg nesvesnog i bavit ćemo se time kako možemo ovo da menjamo, da transformišemo, kako možemo da upravljamo s ovim na način da nam da rezultat kako god mi želimo. Tako da evo, vidimo se od četvrtka, znači četvrtak, petak, subota, nedelja, svaki dan od 9 sati, sesija traje sat i po otprilike i ovde ćemo ići opet u najdublje transformacije ikada do sada. Kliknite na neki link ovde i vidimo se s druge strane, vidimo se na izazovu. Ćao, drugari. Ti kreiraš svoju realnost.